147. Šta? Prijavljeno, kažu da je toliko vakcina stiglo. Odlično. Odlično. Ja smem da vas pitam, s obzirom da ste došli, vi ste za vakcinu. Tako. Kako objašnjavate to? Zašto sam za vakcinu? Pa zato što imam preko 2, a imaću izgleda i 3 meseca COVID-a. Intenzivne. Jedine. Vi kao Milan Živić ili vi kao anesteziolog Milan Živić? Pa jedno i drugo. Jedno i drugo. To je za sada od 93. jedno. Znači ja sam anesteziolog od 93. Sigurno da je lični stav u pitanju, ali recite mi, ima zdravstvenih radnika koji ne prihvataju da, koji neće da se vakcinišu. Pa da vam kažem, mislim da je to potpuno pogrešno, a greška je uopšte situacija u kojem smo od marta meseca, odnosno čak i duže od marta u pandemiji. Sami ste svedok šta se sve događalo. Ja mislim da je ovo rezultat te tog dešavanja i gadljivosti koja može biti blaga do izrazita prisutna od naroda prema političkom rukovodstvu i kriznom štabu. Znači, kad ste rezervisani prema onome što ljudi pričaju, čak i kad su u pravu, a mnogo puta nisu bili u pravu, onda vi imate kontragard. Ja kažem, nemam A dobro, nećemo valjda politiku da mešamo sa vakcinacijom. Mislim da je ušlo, da je sve to ušlo na taj način. Znači, jedno nepoverenje prema rukovodstvu se reflektuje čak i kad nešto se dobro uradi. Znači, vi imate šupljine u svakom segmentu i normalno je da narodna masa normalna koja nešto razmišlja ima zadršku prema svemu što se dešava. Ovo je... Pri tome vi imate iz moje branše ljude koji potpuno pogrešno tezu zastupaju. Dakle, taj antivakcinalni stav je po meni potpuno pogrešan. Nažalost, tu su i novinari televizije doprinali sa svojim programima jako sadržajnim, da bi se popunili programi gostovanja su različita, nažalost. Ja u skorom sećanju imam kolegu koji je izvanredan kardiolog i on priča o vakcinaciji. Dakle, izbor medicine je jako velika struka i novinari kada biraju sagovornika se vode po nekim principima koji nisu najsrećnije rešenje za situaciju. Dakle, taj vrhunski kardiolog, ja se dobro sećam njegove izjave, kaže da je studirao pre 50 godina u Americi, naglašavajući da je to jako velika stvar jer studirao u Americi, a bilo je to pre 50 godina. Dakle, ja priču svoju mogu da kažem, ja sam studirao pre 40 godina. Pazite, to je pola veka prošlo. Mi više nismo u eri kad se vakcina neguje na žumancu od pileta, da se sprovodi godinama. Dakle, to je 19. vek. Ovo sada što se radi, pa normalno da su rekombinovane vakcine. Recite mi, ovo je vaše odeljenje anesteziolog? Ne, ja sam došao zato što anesteziolog koji je bio... A koliko noćas... vaših kolega anesteziologa je prihvatio? Koliko će biti? Pa pazite, doktorka Dragana koja je u Nišu, ona će se vakcinisati u Nišu. Dakle, ona je u COVID-u Nišu. Meni sleduje, znači, odlazak ove i sledeće nedelje. Ja se vakcinišem ovde. Vakcinisat će se još par kolega, koliko ja znam, mislim, ja vodim računa koja ja se prvi prijavio igrom slučaja, zato što su prva vakcina je Pfizer došla. Dakle, moj moto je bio vakcinišem se prvom. Da li će to biti kineska, izraelska, indijska ili japanska, apsolutno mi je sve jedno. Znači, važno je dočepati se vakcine
i imati sreću da dobijete i drugu dozu. Za ovu drugu dozu zaista nisam, ni ja, tu sam i ja skeptičan. Za vas kažu da se vakcinišete i protiv gripa. Tako je. Da. Svaka godina skoro. Malo je bez veze da vas pitam, zašto neki ne veruju u vakcinu? Kažem, propaganda koja je išla vrlo jaka i dela koja se čine i dalje, dakle, dela koja se čine, ne samo u zdravstvu, u svim sferama života, sve se odrazi. Ovo je protiv propagande. A šta sam čuo da se više prijavilo iz zelene zone nego iz COVID zone? Pa nisam siguran. Isto to. To nisam. Dobro. Hvala, doktor.